sajmu je prisutno 10 škola i visokoškolskih ustanova iz našeg okruga i ja se nadam da će deca, nisu više ni deca, to su mali maturanti, naći traženu školu i traženo zanimanje. Pred njima je velika odluka, oni praktično ovih dana donese odluku čime će se baviti u svom životu kasnije. Škola je, naravno da će se truditi da upišu što više dece, da će truditi se da upišu one najbolje i ja se nadam da će svi biti zadovoljni, i roditelji, i mali maturanti, a sa druge strane i predstavnici škola, da znamo da se stalno smanjuje broj dece na teritoriji našeg okruga, po tome smo nažalost među prvima u Srbiji i da će sva odeljenja i svi smerovi ostati, da ćemo možda u nekom narednom periodu otvoriti neke nove smerove. Dobro je što škole postaju aktivnije u delu prikupljenja želja učenika, prate nove tendencije, imamo informacije da je dosta škola praktično zainteresovano da možda i nešto novo otvori i ja se nadam da će to nastaviti u narednom periodu. U svakom slučaju, maturantima, njihovim roditeljima želim da upišu željenu školu, željeno zanimanje, a školama želim da popune sve svoje kapacitete i nadam se da ćemo u nekom narednom periodu moći da proširimo dodeljenje na teritoriji naše škole.